pošto živim relativno blizu, dolazim bajsom svaki dan na posao. Sam danas malo poranio kako bi vam pokazao jedan interesantan recept. Dobrodošli u nacionalnu klasu. Ćao, danas ću spremati batak sa čedar pireom i koleslav salatom. To je jedno interesantno jelo koje zvuči možda komplikovano, ali to može svako u kući da napravi. Potrebni sastojci su pileći batak, koleslav salata koju ću vam pokazati i pire sa čedar sirom. Batak je prethodno umariniran, marinada je naša mala tajna, tako da vam je neću otkriti. Kod kuće svakako možete da začinite meso solju, biberom, tucanom paprikom. Poenta je samo da odleži neko vreme u tim začinima. Meso ću prvo ispeći mi brasi. Ako nemate kući mi brasu, možete da pečete u tiganju. Napravio sam klasičan krompir pire. Kuva se krompir, procedi se, ispasira. Doda se mleko, puter, začini sa solju sa biberom i umeša se sa rendanim čedar sirom. Dodat ću mleko sad. Čedar ću dodati pred kraj pravljenja pirea, da se rastopi malo, jer on ne bi trebao da se kuva sa pireom dugo. Još malo mleka koje je gusto. Kako biste ubrzali proces, možete da kupite minut pire i da napravite pire od pahuljica. Biće mnogo brže, ali mnogo lepši ukus sa kuvanim krompirom. Za koleslav salatu su potrebni sledeći sastojci. Ljubičasti kupus, beli kupus, šargarepa, majonez, kisela pavlaka, so, biber, limonov sok. Mi pravimo naš majonez, ali kod kuće vi možete da koristite kupovni. Kupus i šargarepa su iseckani na rezanca. Prvo se stave suvi začini, so, biber, pa onda vlažni. Limonov sok, majonez i kisela pavlaka. Sve se lepo promeša, proba se po ukusu. Koleslav salata je iz SAD-a, međutim, po nekoj priči koju sam čuo, ona dolazi iz Poljske, tako da sam ja identifikovao sa ovim našim slovenskim podnebljem. Slaže se dobro i uz belo i uz crveno meso, pečeno, grilovano. S obzirom da je hladna salata, poslužit ću je odvojeno u sosijeri, jer su ostali sastojci topli. U principu, ako je samo jelo šareno, nije neophodna dekoracija, ali ja ću svakako staviti. Potrebio sam rezance svežeg povrća. Bitna stvar je da dekoracija mora da bude jestiva. Batak je svakako lepši kad ima koricu. To je fora kod njega. Malo ću da glaziram maslinovim uljem da bi pojačao ukus. Pokazao sam kako se pravi jedno jednostavno jelo koje možete kod kuće napraviti u bilo kom trenutku. Ako želite da imate pogled na Kalemegdan i na ušće Save u Dunav, svratite u nacionalnu klasu. Prijatno!